Ok, ljudi, sam Dejan, sam live, sekunda sam. Dobro, idem sada. Doc, chat. Ja ste lajko, ali piše da uskoro starta, evo ga. Mora malo da se čita. Moram sam da bacim chat ovde. To Evo, je tu to. si. To je to. Ajde, daj, mora. Aha, Poz. napiši poruku. Post, dobro, sad ću ti napišem poruku. Stavit ću chat ovako ovde. Desi, nisi Branke prvi, jevi ga. Ja vam te predohitrio. Aj, reci. Sorry, šta ćeš? Čekam vam. Ne, Evo. ne, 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 čekam post, Sad čekam ću post. ja preko telefona da... Nemo, Kako? ja ću, samo jedna reakcija, kontaš. Molim? Samo jedna reakcija, ja Ma imam... znam bre, nego preko telefona da ti se dam oda. Nestrov, A, to, de, to. još dva suba, gde si Nestrov, vrate, da, još dva suba. Dodi kao moderatora, standard. Čekaj, hoću da idem da... Mogu anketu nekako da stavim preko telefona? Ne mogu. Brate, kako ne smorgi ovog lika da mi spema 24 kroz 7 na chatu, vrat. Šta li kradi u Gotovo. životu, sine? Ajde, Branke, imaš... Šta si uradio? I ja, meni se sve lagala, vola sine. Ne znam password YouTube-a. Što si mu dao 60 sekundi? Ne dajem mu ja. Svaki live dobija po 16 sekundi. Znaš da ne znam svoju šifru od... Znaš da ne znam svoju šifru od YouTube-a. Dao si mi, dao si mi, dao si mi, Ma dao si mi. ne, bo meni treba šifra prvo YouTube-a, debilo će mi se ugasi live. Stani. Moram da je nađem u telefonu, minut. To sam sine pravio, YouTube sam pravio pred 2 meseca, meni je to na početku negde, vrat. Ajde, učitaj se, vrat. Mjuto sam ga na 30 sekunde, je to Nestor, to. E, Foxer, mogu s vama. Muki, brate, ljudi, bacite like na stream. Ljudi, igra, praktisamo malo. Brate. Neću Reakto niti... sam malo. Si rekto, dobro, ja ću startan game, pa. Ja održim ready, pa ti. Deski, dao, desi nije obavezno, brate moj. Samo redijat, samo redijat, samo redijat. A, redijat. Dobro, kako ti kažeš. Da, ne znam šifru od YouTube-a. Ubiću se, Ja vrati. znam, Ubiću šifru se, ne svi ne znaš postoji. šifru od YouTube, malo. Stani. Je mogu sa vama praktis. Ne, Muki, vrati, igramo ovo sranje. Pinaću, samo sekunda, moram da nađem svoju šifru od YouTube-a. Jesam pre debil. Ja. Pa sam ga popušio, veliko, onako masno. Da. Ne znam šifru od YouTube-a. Igrajte Duo Forever da se zagrajete malo. Alo, Murki, desi koliko kofs. Au, brate, ja sam ga ugasio. Stani. Nabavio sam ti ŠK1 sam, vidio sam. Brate, stojke je već champion, ma stojke kidara. Šta fokusa, rečer Ljudi, bacite cijel like, aha. Ljudi, bacite cijel like na stream, ko nije. Znači, svi bacite onako, brzinski. Ima ću malo Starbanda isprednje. Moramo naći mainland mesto, bro. Ajde ljudi, Nemam mesto. devetoro je u lajvu. Barem do... Ja znam im mesto. Do... Ljudi, ajde 10 lajko. Možemo. Ljudi, 10 lajkova. Svi koji niste bacili lajk, bacite, ajde. Svi, ajde, onako, imate fazon 2 sekunde, ajde, svi bacite. Mama, 2 sekunde. Da nije šifra Foxera da god. Da možda. Možda jeste, nikad se ne zna. Ja stvarno ne znam šifru. A sam ga ugasio, vrati. Kako ne znam šifru? Au, ja moram da menjam sad šifru od YouTube-a. Dobro, i čuti imam preko telefona. Stani, gde mi je? Imam slika na šifru, u Verenc. I ne, sestri sam slao, jeste. Sestri sam slao. Alo, koliko kom zrati igramo kasteme neke. Slao sam i šifru bio, sveća se. Brate, ja sam sve sliko već u šolju, šta sam ja njoj slao?
Da, ja ne znam da je meni šifro, a jevem ti sve. Če razmišljaš da mi daš otice da boost da dajem, a vidjet ću rad. Evo ga Unite, ali. Pa dobro, ti mi reci, ja kako ću mi radit čim dođe Unite. Nemoj čedjet, ja prigledam. Branke, nemam ti ja supporta kreator kod... Ready, ali. Dobro, ready. Da, brate! Aj, još vas uva, da, dobro bre, stani, tražim šifru od YouTube-a, bre. Kako mi ide šifra? A, jebi ga sad, ugasio sam ga. Veljko napravio svoj sat, sma, GG za Veljko. Ništa, ugasio sam ga. Kako bre, ne znam se... Ovo, gdje lendamo? Šta, 193 ljudi! Gdje lendamo? Lendamo... Tamo gdje ima sef. Tamo, na snežnom bajom, uskoro desno. Mnogo vremena mi... Nema rano, gad. Sad čekaj, kako... Ne znam... Kako se kod nje tijek, pa? Tamo, si mi gledao možda video kako sam... Kako smo vinali Performance Cup? Imam ja mapu, alo, imam ja mjesta, ako što... Dobar, ajde se mjera, baš mrio. Ja sam gledao, GG Vranke, nego pitam njega, ako je gledao, onda bi znao gdje sam landao, pa... Da li je moguće da ne znam svoju šifru od YouTube-a? Kako preko telefona ne mogu da postavljam ankete, vrat? Pa ću se prijavim ja, nebitno to. Pa ću ja da se prijavim. A, mogu. Ne mogu. Alo, 930 ljudi. GG. Da, ja ne mogu da dam ankete. Ma, sniper challenge. Ćao, mogu li igrati sa tobom? Steam, brate, baci like i sada signal, ako majaš signal što preda 700, vrat. Igramo, vidiš kastame neki igramo. Mogu pas igrati samo, koliko svijet ćemo vrati. Kakav sniper challenge. Ljudi bacite svi like i sub da stignemo do 700 suba. Šta, ripom je live, ljudi bacite svi like na stream, ajde, 10 like-a sinu. 953. A, da, pa 953, ljudi. Brate, ja ne mogu da nađem šifru od YouTube-a. Šta ja radim? Ja, brate, tryhardam YouTube 2 mjeseca ne sam šifru. Ma sam resta šifru, bolam, staviš novu. Ma znam, ali... Ovo, znaš kako mi je bila jaka ova šifra, toga sam mi zaboravio. Pa jebi ga, pa na komp sačuvaš. A sačuvaš sam na kompu, nego sam slučajno brisao. Debil sam. Slao sam sestri, bi ja, imam 500 poruka sa njom, brate. Ko će tu da traži? Alo, znam. Beleške. Beleške. Evo ga gdje. Dobro, nek se starta. Ba šta ja stavljam, baš mi briga, ne zanima me. Jel, tu su to custom, da, custom matchovi. Znači ljudi, ja za Grand uopšte nisam. I odigrao sam jedan, van i van, čitavi jedan, ne dva, koliko smo igrali, jedan, dva? Da. Znači, ko se krcka vrat? Ja da se like. Ma da, a čini kako se nad igrica. Imaš neke misije za skin? Ma ne, ništa je to. Alo, mogu poslijediti, koliko vrate vidjet ću. Ovdje, alo, za mapu. Ovdje vidiš, pogledaj mapu, rekrve. Gledam. Pa idemo ovdje, nadak, ovdje, sve. Ja sam mislio ovdje. Ono, ali idemo. Ajde. Može tu, sam jedno. Ne, sve jedno, gdje ideš ti, ajde. Ajde, dećima, boli me dupe, ajde tamo gdje si pinku prvo. Ajde. Nijem kako će mi raditi igrica, ajde, moramo mi se grafička zagrati, kad sam ušao igricu. Šicazov, ne mogu sad izazov sad se znovim. Ljudi, neće puno čitati chat sad, hoću da igram full focus. Mogaće full. Ovo te pucaš do 80 ljudi, onda ne znam na koje je to uređe. Pa sad nema pucanja, a?
prvo se pucaju, pa kad spane 80 ljudi, onda ne ja pucanje, konta se. Znači sad mogu dobijem likove, do 80 ljudi. Ma moš, ako nam neko len da jebi ga. Dobro, sad 20 FPS-a ne dropa mi dok landam. Ne dropa ni meni, ja igram na 144, dropam na 130. Sad ću sam jedan 144. Puca lik, ne znam, nikada nije lendo, ja Mene mislim malo. puca lik, ali ne može pogodi. Ma samo lendo. Ufurali se. Imam čak splashove. Imam ja dva spešaja i bing. Imam dobar loot. I mislim imam Puta, pump. vidi, puta, vidi. Je to lik, a? Puta, ne znam, ja da. Dođi imaš pump u mene. Čilam, čilam, čilam. Uuu, imam medove. To baš. Dođi ću kod mene. Sada raš nekada. Čuvat ću ove bubice. Dođi. Da, men bigalo, ja bigno. Popi mini, popi mini. Imam 4 splasha. Dobro, 144 lock. Šta si vidio, jes vidio one grafike koji Jolovića, naš, no ne. Molim? Jes vidio one grafike koji Jolovića? Da. To ja igram. Pa znam, to je performance. Ma ne, što je performance, nego imaš na Nvidia Inspect, pa znaš, jedna aplikacija. A, da, ja moram da kupim Nvidia na grafičku. Mnogo je bolja. A prvo... Umjeti Tarkov. A? Da, umijem da tarpa na ulog, naravno. Umijem i ja, pitan, umiješ ti. Da. Al, ja tarpam ovako, doći ti pokažu kako tarpam, doći. I ovako tarpam. A umijem i ja tarpas. To. I imam tri ovi... za skakanje. Ne smiješ koristiti Zeus iteme, shockwave, ne smiješ koristiti, ne smiješ kupati NPC-a i to je to. Okej. Evo shockwave, nemoj da si kurva. Imam fullberry-a, to sam ponao. Umiješ igra snajper? Snajper da igram, onako, dobar sam. Samo da, ali nisam i nije imao za gran. Onda ću ja freestyle, ja sam dobar sniper. Imaš ovdje big viška, ali ja ne mogu koji sam na cijeli ide. Inače, ja igram pump, AR i full heal. A šta nosiš za heal? Nosim za sad samo dva splasha i dva flubberija. Što ne smiju shockwave-i, zato što... Aj, uzmi, ko pra game-ovi. Evo, te dva metra, te dajem dva flubberija. Evo ti, evo ti. Koga matrima? 500, 130. Ja, 500, 500, 0. Ja se farmam. Imamo najmrtvi shotgun, buras. Ja imam onaj buđavi. Onaj Gatper shotgun. Ja ne volim te shotgun. A ta imam ja. Ne volim mnogo. Hammer je najbolji. Znači mi je dropa FPS uopšte. Mislim, ano... Da li uzme toga, ali? Da li uzme toga, ali auto? Malim? Uuuu, kvar je ovaj. Da li dozim? Ajde, igrat ću auto, pa ću samo likom da padam u boks. Evo to, od ovaj koristim. Može eti. Ja koristim zelenim autom. A praktično samo kartima i chillamo. Lik. Ne, napita, put napita. Samo idite samo, idite. Meni je fin radi se, što znam, nije loše. Mani, 144, 100... Mislim, ja igram na 120 Hz, tako da je svakako vidim 120 FPS, to sam i jedno.
Ne čitam puno chat. Kad budemo krenuli u... Kad bude bilo onako baš manja zona i kad budemo krenuli da se fajtamo, onda neću čitam chat. Samo da stavim da nisam online, da me ljudi ne invitaju. I to što kaš. Pošto su mi do sad invitali njih 10. Pozdrav Trimax, brate, ako maš baci laki sub. Puno znači. Ajde. Nema nijevo koji uspio, nema nijevo koji uspio. Malim? Evo Marko, sam da ne koristiš. Ma to je svakako ne koristim. Destroy, switch. Da, switch, to govore sine onim sranjima. Da li su likovi već uzmanim radi one? Branki neće, lik... Ja se tripujem, svaki put da će nas puci likovi. Gdje ste pucam? O, sutra ne, sutra ću gledam baš kasno, imam ko rađe na kod drugo 6. Ima 699 suba, znam. Ne znam, kasno, nadam kad sam vraćen s rođendana. Od druga. Al deli mora da se nastavlja, znači nema, deli on 2 mjeseca, tako da ono. To je to, ja sam full, samo mi metali trebaju. Ja imam 100 metali. Isto imam rađeno na friendje sa GG. Ovo je, meni je ovaj medenjon što je ovdje najbolji. Možeš baciti da skačeš, nema fall, ne možeš da dobiješ fall damage, teško. Kad te fightamo? I dalje ne, sad ne uopšte. Ma kad bude 500-600 zvona, nema. A, dobro onda. Imaš 700, sam stigao do 700, a? Sad moram pravi da sam stigao do 700. YouTube. Nemam 700, nemam 700. Evo ti snajper. Ima jedan fazi. Ja ne sviđa, ovo je bomba koristi, znaš što je. Ovo je sve koristi. Ko je? Ovo je bomba, vidiš ovdje. Da. Ovo je ja. Ovaj SMG je najbolji za endzone, vrat. Opa, idite ozi to. Imaš netko ovaj, koristiš AR ili SMG? Ja koristim. Adam Jovanković, Nestor Raid. Rejda je moj odmah. Zamerke za AR. Treba će ti biti. Hvala. A ćeš ti za AR? Dobim. Ajde ti. Lako ću ja sa 20. Opa. Ne boksa je ovdje, kako zove, da budemo blizu ovoga. Ajde samo da se napalimo gore. Evo ti je lajk, brate, moram da napalimo, hvala ti, hvala ti, brate. A treba samo jedan, ono. Ajde z... Ej, ima zelenih kameć ovdje. A, ako ne poštuje pravila bana? A? Ako ne bude poštovao pravila ban, dobija. Da. To je respekt. Zašto nisi ubio lika? Zato što vrate, igraju se skrimovi. A, ti imam osjećaj kod da mi drapa mnogo, ne razumem zašto. Aha, uključujem i je Google.
da, nema veze. E, tako. Koja je fora s tim ljudima? Brate, vežamo za duo cash cup. Ovo su gameovi, brate, gde nema fajtanja, kontaš. Znači, fajtanje ti je tek do pete zone. Kad se završi peta zona, ima fajtanja. Znači, koliko osjeća imam da mi dropa kad sam skinuo Atlas? Ne znaš? Meni je bolje sad to, sam problem. Jebi, a tebe malo grafička jebi. Procesor, ne grafička. Koji ti procesor? Ryzen 5 5500. A to je dobar procesor. A ne moguće da grafičke. A ti imam dobro grafičko. A Bora, znam gdje je grafička, ti najbolj rad potnik, ako nije znao. To dobro, to je točno. Pa šta da za kupu, za procesor? Ima sad grafičko od 2 giga, nakon tebe omegiš sad. Grafičko od? Pa dva, 2 giga grafika, ali ti je bilja, Bora, vrati se sad. A ja ni nemam dare podešene, kako si jakiš, dobro, Mare? Ali ja nemam dare podešene drivera. A dobro, to... O, nice. Ajde, dođi ovdje. Napravo my brick. Tako da najedam sad, razmišljam se. Sad pa šta da kupim, za procesor ili grafičku? Grafičku. Koliko je 360 Ti? Možda... Pa je na 5 eura. 5 eura? 5. Ja te... Kad budeš igrao sa mnom FNCS, pa da. Zato što im... Evo, 70 FPS-a imam, vrat. Koliko? 70, 8, 60. Pa nije, štekao se previše. A? Jel' puno baš štekao? Ma ne šteka mi ovako, nego... Imam osjećaj koji da mi šteka, kontaš. Pa čivaš? Mislim, ovo da igram, ja sam preigrao na 30 FPS-a, ono. Ako ja da igram tako, ali... Imam i ja sam 90. A zato što su stackovani gamevi, vrate, 75 ljudi, vrate. I ne čudi me što mi šteka, vrate. A vraću bok čila, nema. Ma, zato što su stackovani gamevi, toga mi koči. A treba sam napravim restore point, da restoram point, da... Imamo li mi dole, onaj, da se možemo teleportati, imamo. Verovatno, stavim sekunda samo. Drugo vremena mi nema rano. 130 proces mi radi procesor. A grafička mi radi 50 stepeni, 47%. A ovi tvoji u četu baš pravi FPS-a, buras. On ne znaju šta je kak su. Brate, ima za rotaciju dva folderi, java. A? Ima za rotaciju samo bo. Pa da. Imamo skillova 3D. U subotu je cash cup, da. To što solo cash cup? Duo je, u petak je solo u... A brate, nema znam, zašto mi je kočio, nije mi je prekočilo ni ovako. Ja ću da sklonim Atlas. A ima malo bugbe. Ma nije to da Atlas, Atlas je bolji bro. 701 sub, hvala ljudi. Pa sam ovog druga tesula, GG, hvala ljudi na 700 sub. Evo, moj drugi upravo skinu Atlas. Evo, subo sam se bato grane, hvala ti Branko, vrati moj, puno znači. Foxtora, hvala ti, stigao sam. Braći, hvala vam puno na 700 sub, još malo pa Janko. Čekam, zato što je second game. Da, mnogo je second game. A ne čudi me, i verovatno i tebi dropa. Dropa malo je. Da, meni vratio 100 FPS-a jebate. Koliko dropa, alo. DJ, hvala vratio svima. Pa dropa, ali ti u kreativu ne dropa. U kreativu ne, gdje je u kreativu da dropa svima. Pa onda je do gamea, buras. Do... Servera, do svega jesi. Ne, do Fortnite community, bani Fortnite.
E sad imam delay, počinje delay. To je to. Ali nema veze, meni ni delay ni ništa mi ne smeta. Nego samo me nervira to što mi... Ako bi lako sad na 60 Hz. Jel bi ja vidio samo 60 FPS-a? Pa. Meni nije problem da igram na... Kako se zove, na 60 FPS uopšte. Meni još, ono, samo da mi ne ide clean igrica. Da probam, a? Ma kao si ti skoji nisam na 60 FPS-a, slovo. Brate, ja jesam, ja, ja sam prigrao, ja sam prigrao na 30 FPS-a. Što ga sam igrao na 30 FPS-a? Ja imam 75 Hz-a pa igram na... Uf. Au, ugasili smo ga. Pazi zone. Možemo se fajtemo sad, može? A samo treba si od srđu, moj. Dezi statski, sad odlično. Ljudi, sad ću manje čitan chat, samo da znate. Znam, izmenio sam. Pazi bre, izbuildao si ovdje. Buraz. Ja, evo ti, evo ti je. Olika, pa klika, uvijek piva, ali. Zajte mi. Sola. Uza zid. Pazi. Fajt. Ja ne mogu. Ja moram kriti s njene igram. Znaš koliko meni lago je, brat. Ja sam lika izomašivo opasno. Ja sam ga hitao 120 jebik. Brate, ja moram kako se zove da... Ne znam, mnogo mi drop. Aj u kreativu, hoću im kako mi radi kreativu. Aj. Onako dropa, brat. Kako žena, kako žena, odlično, brat. Moj drug ima 230 FPS u gameu, ima RX 580. Ajde. Plivo. Upalit ću ja Google, sve se desio. Jo, x, y. Ma? Sam spinal cord. Malim? Ajde ti. Jesam, radio sam. Meni svi ljudi kažu kupim procesor novi. Ne, normalno, pa radite 5, to je dobar. Sajn, ja ne znam šifru, brate. Ja ne znam šifru od mene, od mog... dalje. Alo, ne znam da li piše Google, brat. 703 suba, to, hvala. Što si napisao? Što si rekao? Ne znam da li piše Google. I ja to, si ja razmišljam. Zato što imam break, brat, bolje 6 puta, procesem se uzma Google full. Da, a i ni zbog toga me nervira, to što ja, ali vam koristim ovo. Sada njega idućem, to je. Imam break, bolim briga, budav, neću koristiti se na mjesto više. A break je best, mojke moj. Aj, pošta mi da brišem ja Google da skinem break. Još je skinuo, pa nema prvo briša Google, prvo ti break, pa Google. Aj, pošta je link ako možeš. Break, pa sam mogu tam break na Google, to je to. Aha, okej, okay. A sad ću. Nekako, imate će ko da mi je lagao u kreditu, ali lokalno 120, to je da mogu mazga nešto retrodirano. Pa to je bude ali gima bila. Meni uopšta ne lagi, ali. U rankedu u kreditivu zakucano igra. A vi imate dobre procesore i... Sve je živo. Kad bi na neku donirao 1000 euro, sine, kako bi ja... Kako bi ja zero od kompa napravio. Jel nije da možda to rama? Imam 60 GB rama, ali samo single channel. Dob, kak je veze ipak ti. Kad ima 60 rama, ti najgori to je dobro graz. A da, ali imam single channel. Nije to da kontaš. Ma nije to, to je poraz moj da podrežaj. Treba samo grafiku, pa imam prvi tim. Kupi... Znaš koja je grafika na GTX 1060 Ti.
1650. 1360 Super Ti. Ok, diga. Ona kilo nije skupa, dobra. Ma kupit će neku jaču, 360 fazon. Ma sam skupim pare. To će da potraje. Ja ne vedem, ja kurzak 12 sam nekako. Neće pano pali. Mnogo mi je laguje, brati. Na, ja moram da brišim Atlas, meni je do Atlasa 100%. Ma nije, kako meni ne da. Ali znaš kako mi je lagoje? Mnogo mi je lagoje, brati. Ma ne lagoje uopšte. Baš onako lagoje, lago. Jeba. Nije, ne radim igrice ko... Mislim, ni juče mi ni uopšte dobro radila igrice, ne znam zašto. Pa juče ti je. Isto mi je igrica. Ako osvrlo da imaš više FPS-a, igrica ti je CPU, uzmi na primjer Ryzen 7. Pa znam taj CPU, ja ne znam. Da sad im performance mu da testiram. Stavi direk, ti će 11, nema 12 stavi. Pa dva, ne mogu, zato što mi je support, ako igram direktu, onda mi je bolje da igram kontor samo na 12. Da, cool grafiku, bolj, ako će da grafiku, siguram. I znam i ja da je CPU game, brate, ali... De, prihvati me, ja sam Tina. Ok, prihvaću te posle. Je bolje da igram na performansu, zavisi koju grafičku imaš. Ko ti duo? Jovan jedan. Radeo Nerix 570, direkt iz 12, vrati, moj drugi ima isto grafičko. Mislim, sad ne znam, zavisi. Zavisi, vrati. 40, problem. GG. Mogu sad malo. Bogi ne, pa igram ovako 1-1. Kad su sljedeći customi? Za 5 minuta. Za 5 minuta? Da. To je svaki 10 minuta starta. Pa nije, svaku. Pa svaki druga zavski dnije, pa 5 minuta posta kontrata. Vidje, ne mogu izajetan sine, hvala. Aj trio, igramo one bubble customi. Dobro, ti znaš šta je to. Kako kada se zovu customi. Praktiv samo. Moram ja kurčan tu. Ali? Novi tom. Da! Jebe me, igrica mnogo. Uo, mi se klipao bo. Meni malo drop, ali... Sam skinuo prvi put sada, znaš neko mi je dobro razlog, jer mora i nego sad skinuo. A dobro, to može da forknite, ali nas... Ma vježno pokrita, ja mislim, malo se mi... Koliko lagu je, vrat? Višta, višta, višta. Zapale me ruka od više ovog free build-a. Majke mi sine. Koji ping imaš, alo?
Imam 1k follower, alo, mogu ja vrvo hostati kasnim 1k follower na 1000 GG, brate. Hoće streamati Max, ne znam. A šta je ovo, bro? Gledaj. Foxera, jel ti friend ima kanal? Nema, nema. Aaaa! Co slaveš? Ne, nisam ni rodano. Foxera, ja ti fr... Čekaj. Znaš mi bio pisao. Bro, treba ti bolji tunnel. Meni je ovaj tunnel bomba. Mislim, ne, nemam ni jedan drugi tunnel pa koristim ovaj. Možda ti uradim za free sljedeći. Bogi, pa ako hoćeš da pošalji mi da vidim, kad uradiš pošalji mi da vidim sam i ono. Ako ti je dosadno u životu. Kupi, alo, kupi naš profil kada ti igraš. Znam zbog čega mi koči. Ajde, molim te, pičam preko Fortnita. A možda i ješ to. Koči mi previš, da baraj sam, ja kont priču, ne bi sam mi pišao. Ne, ne, ja nikak na Fortnite. Kako, e, reci Hawaii. Alo, aj klače mi, ne mogu Hawaii klače. Nisam, kog nas, alo, kog nas proče sada ti igraš, Fortnite? 130. A možda, jedino da igramo 2 na 2, hoćeš 2 na 2 u kojim slučaju? Ne znam, pa evo, sve kreće kod, alo. Ništa ljudi, sad kreću ovih kasnije, tako da ništa. Alo, meni je bio brej upani, to nije, znaš kako sad radi više. Šta si, jel ti radi vojšet? Oh my god. Jel ti radi vojšet sad? Ne radi bojšta, sam bio lupan je prej, kura, zato mi je lagalo. Oh my god. Jer to ovaj fight je livan. Okej. A kad bi mogo... Da ti radi nekako, e, this je problem 100%, meni kad ljubav je laga se. Jesi im prihvatio? Ja mislim da jesi. Evo, livam. Čekaj, hoću kasnije disko polazim u voice, samo sekunda. Koji voice? Ne znam, ne znam, ima neki trip. Live majmune, livaj, evo livam, livam, sad ću uđem na Discord ponovo. A glupo je brate što ti ne radi voice chat, zato što meni je mnogo teško da igram, mnogo mi dropa. Kako ti ne radi voice chat? Ba zove me kako hoćeš, Discord, evo lazi na Discord. Ili baci si like i sav ljudi ko nije. Moram uzeti sluške. Pa preko čega pričaš ti sad? Koji kod? Ma, to preko unit bota se radi. Javi se na Discord. Javi se na Discord. E? Me čuješ? Ne čujem. Znači, ono, ne znam, zbog Discorda mi laguje 100% gejovima, ili manja FPS-a. Nije skinuo Discord, lagovalo mi je preoči, ja sam ga samo izbrisao poraz. Molim? Pick delete Discord. Šta? On ma te delete od Discord, nakako mi je lagovalo poraz. Preko čega se pričaš? Discord, Discord, laguje previše. A preko čega ti pričaš ovako, preko telefona? Aha. Ti na phone, bura. Gdje ja sam na kompu. Kak' je vezima, skinješ na phone na Discord. Ba da, se ljudi ne čuju, ne možete tako. Tuči si mnogo retardirano. A brate, mnogo mi je glupo to što... Ne možeš da pičeš preko ovoga, znaš kako će mi dropa FPS. A preko čega slušaš, imaš slušali zvučnike ovako preko? Ma nije...
Sjebalo se nešto u settings, man. Nije uopšte do... Pa jel ti imaš mi... Ne moraš kao da se joinaš u party, će ti to? Ma ja, ma nije to, nego da settings na Windowsa. Dobro, pa to znam ja ti namestim. Si otišao control panel tamo da proveriš? A jesam, nije do toga. Nošao sam i ovima, nego nešto mi je ošlo neki dio. Oko 100 eura i nešto, nemam nija blagi što je bilo uopšte. E pa javi ga, ja ne znam što da radim. Molim? Evo ga je. Evo došao, došao. Koliko gaz, brate, kako hoćeš, sve mi je jedno. Da brišem Google ili skinem browse? Šta? Da brišem Google. Briši, ja sam uopšao full browse. Da, prvo skinem browse samo. Jel Google maže običe da se briše? A? Friend request unit 113, da ga acceptam. Ne, nemoj. Stani ovako. Zove da činim. Svi možemo u game. Ajde. Ajde. Stani. Ljudi, znači imam problem sa FPS-em previše. Veliki problem imam. Tako da moram to da fiksim. Dakle, sad ću da brišem Google. Samo moram da skinem Brav. Browser. Ljudi, samo sekunda, moram da skinem nešto. Download. Stanite ljudi, skida mi se brava. Tuturutom. Ajde, skidi se 20 sekundi. Ajde, skini se, brava, više, bravs. Još malo. Je. Pišem installing, još malo. Upajala mi se, bravo. Dobro, idem sad Google, a? Ops, ako skinem, bre, dobro Google. Yes. Nemo još. Stavi... Ma vala i možda, ali ako stavi onaj, da ti bre bude ono default, bravo, to ću se jedno. A kako to veše? Pa stavaj se, ja mislim da postavi opcije, nije blagi. Da, raj pati gima ću to onda. Idemo na tvoje mjesto, ipak ćemo vama ići. Skakve ma. Ma to, nego sam bio exit to sve. Mi moramo samo end game, bro. Molim? Samo rekao end game i killamo. Hoćeš nekad pokazati lice, znaš to kasava, stvarno se, jedan kasava pokazuje on lice. Jeće lud? Šta? Ja ne bi nikad pokazao. Niko ne landa, niko ne landa, ja mislim. Pa bez lud, ja kažem bez landing. Ujebo te, bote, mrtvi puca. Dugo vremena mi nema ravno. Da sam ušao, brate, gledaj. Gdje je glavni boss evo ga? Gdje je glavni? Ubio sam ga, doznam. Ajde. Čekam se kod sebe, ajde. Kako meni bago je, ja bi objavljivo, bago je. Ja sam lako 200, ne zanije me, lako sam 200, ne zanije me. Klipove bagu javao, bagu ili klipom kad je snima, ekran. Šta da? Ja sad onaj kad zove snimao ekran, znao, ubacivo highlights i to. A? Ovo nešto bagu, ja dodam. Daj pump imaš, eto.
Ja koristim ima ljubav, ti ja sam živio, znaš, a ti koristi AR. Koristim ja sad AR. Da, dropa, znaš koliko. Neću da mučim procesor. Mene sad ne dropa, A meni dropa, ja imam 100 lock, evo, 134 lock. Nego imam neki osjećaj kao da mi dropa. Može, a mora ti da diskardam, bedam ti. Mogu izađen da se diskora sekunda. A? Izađen se sa diskora sekunda. Ajde. A bolje mi radi igrice kad mi isključen Discord. Ko je, ma, isto igramo, brat. Palim disku. Bolje mi radi kad mi je ugašen. Pa ja jedim. I to mnogo bolje. Da, mnogo bolje mi radi. Imaš mečke tu u onoj kuća, ko što znači. Ja nosim dva floberija i big jam. A neću. A ćeš moći nekako da rišiš za duo cash cup? Probaš. A ne, pošto ne mogu stvarno, ni sad nisam igra ovako dropovima uopšte. Ne, pokušaj sad, sačekaj. Ajde. Mogu, imam jednu opciju da uzmem onaj joystick PlayStation jer tako napravim. Aj pokušaj nekog manjita nogom da rapu. Ja ću s farmom. Tu nemetki taj se. Alo, aj voice u Forza 2 radio. Molim? Aj voice u Forza 2 radio. Uključe mi je voice. Pati čemu, jel? Da. Evo te. Čuješ me? Čekaj. Priča nešto. Alo? Čujem te. Čekaj, rečem ja tebe, sačekaj. E me čuješ? Čujem te. Okej. Au. Čujem se duplo kod sebe. Meni sad full baguje na Forsage. Baguje ti? Da. Nervira me ovaj voice chat mnogo, rad. Full mi baguje, majke, man. Malim? Ful mi bago je Fortnite. Pađe preko disku da onda. Hoćeš preko Discorda onda? Alo? Hoćeš preko Discorda onda? Ma neću. Ma dobro, ajde bolje, pusti. Malo im kao lagu, ali dobro. Je Max live? Ona kurs. Ali pazi, meni ide lock s 44 FPS-a. Ne dropa, ja imam osjećaj kod da dropa, nekako ne znam kako ti opišem osjećaj. Pa ja isto, ja kretim na 144 lock. Pa što ne staviš 130 FPS-a igraš? Znam koliko djela ima. A što ne znam? Jel? Pa 130, što 130? Pa je moš u failoma napravo 130, znam. Ja sam imao 130 lock, budan...
Nije da ne pije sa dropa. Ja znam ako sad... Znaš ako smut izgleda? Ne znam već. Kakva smeć ima? 500, 300, 100. Ja, 5, 3, 3. Ja zero metala imam, bojam tržim metal. A šta kažeš za one optimizacije PC-a, vredi našto? Ona što ti dao, jel? Ma, no ne, ona moja. One tvoje su full sjebali PC, buraz. Kome? Me, full, znači... Šteko mi je PC u Fortniteu i ovako. Koliko? Nisam mogao sjetiti se do tvoj, buraz. Meni nije ništa takvola. Samo skinje šatlat, buraz, tu. A ne može Atlas, ja mislim na AMD grafičke. Ej, ja vega sad, zviži sad. Ne bogam, fino kažem, Nvidia grafičke su best, buraz. Ja ne znam da vraćam restore point. Što? Pa zbog Atlasa. Atlas je best. Pa jolo, što ti koristi Atlas kaže da je best. Pa, ja ti 360 grafičke, sine. Koji ti grafičko imaš? Poj, gdje si Jokis, pozdrav Gajtek, brate moj. Ma ne znam, neka 2 giga, ne znam. Baci like sub. Koju? Ma neka 2 giga, 3, ne znam koja je. Ne mogu ljudi, 1.37, 300, GG, vi ste bogatači neki. Ne mogu sad 2 na 2, igramo neke customer. Pa ne možemo 2 na 2. El ima delaya? Da, počeo je delaya. Dobar, nema se to mene smijeti. Šta ima na ono što se radi, brate, ništa, evo. Pripremam se duo cash cap. Pa, Fortnite settings je pokušao da namestim što bolje. I 1.30, neće ti 5, duži raz. I 1.30, ma bre, ja imam 1.000, problem se. Ma AMD su samo za gledanje, za korištenje stranje, realno. Ja bih ga što se radi. Kako drugu gračku moraš, jes? Ja skupljam za 360, evo. Uvijek sam 10.8, ja. Šta si rekao? Kup bolju grafičku i to je to. Koga si sad dobio, pitao? Koga si dobio pitao sad? Šta? Pa nešto si nešto pitao nekog, neko si znao. E, ne smiješ ni auto, koristi, isto sam ti joj reći. Dobro. A ne vezaj. Jo, meni full šteka, buraz. Od sad te ne mogu gledati, pošto neću ići. Pošto neću i obrica se poruka. I 50. generacija, žiži. On dropa FPS, buraz, bolje sad čuje. Pa kad nije spada onda? Ma neće. Da vidim do čega je. Gajde, on mi je našao poznat. Stani, moram da mu vidim YouTube kanal. Onako fikiriše. Ne znam, moram da vidim. Gajdek, idi na kanal. Daj na 377 sala. Sorry, nisam juče mogao biti na ovaj, morao sam u bolnicu. Ne vezi, jebik. Ajde Discord. Ajde. U koga ga ste skrimo, be? Ma igramo oko Inglesa. Neki pub, neki tamo, jebim ga. Ovaj put nije sister već ja. Šta ti bilo bre? Ajde ti samo ideš po bolnicama, evo te zaro. Lazar FM, Foxa se sačeš kad si video liku u chatu kad si tekio Bruce i driver adao ga i kad smo igrali 2v2 operesa. Ja sam ti most wanted. A, znava, samo kad smo igrali isprednje. Znava zbre. Kako ste vas našli slučajno, ja ne verujem, vrat. Koliko dropa! Nervira me mnogo ova igrica. Sad ćemo se.
Kako si mi ti, ali pa dobro, još glup pitanje kako si mi naš. A uđi na Discord, debilo. Alo. Discord. Hajde, hajde. Pa u kom si ti voice-u, vrat? Ja ne znam da je ovaj specijalac. E, to si ja. Alo. Za to, a? Ajde nekaj neko donira za bolju grafičku. Baka prasa, lol. On sad, ne znam sad da li je fake ono ili je. GG što si bio kvalo za solo victory cup. Hvala ti Lazare, vrat. Što je od fake, ali? Molim? Dođem da znam ovo, dođem da imam kletove dva, dođem da imam dva kletove. Dobro, dobro, dropam dole. Kak? Čekaj, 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 ću se zagrbim s ovim likom. Staj. Dođi rotiramo, retarde. Pa šta, ma išao sam sa treninga sa biciklom i vrta neka grupa bila, nisam je vidio i spadne mi lanac i nisam mogao dalje. Olo, 305 gol dobiš jezakog jajeca. A ovo, brate, sad ti stavite neki manijac napadam. Pa ti si rekao optimizaciju, rekao ako se to uradi neće biti skoro pa ništa delaya. Foxera fake video. Ovo je to skrimova. Brate, 76 likova u ovoj zoni, o čemu mi pričamo, brat? A? Ovdje mora dati delaya, brat. Logično. Ove likovi, znaš, ove likovi nas krate sve vreme, da bi nas izrašali kada budemo, kada se bude završeno. Dugo vremena mi nema ravno. Da, ovi nas prate konstantno, ne vjerujem. Gdje te prate, ja ih ne vidim. Molim? Gdje su? Iza. Alo, alo, dođi, bokšaj, bokšaj. Šta su pravili? E, počelo? Brr, bokšaj, bokšaj. Gozame, gozame, samo uči. To je to, drop kreće, alo. Brtal... Brtal mi je dobro platio lik. Pa imaju snajper ti gore, pa. Brate, više su likovi pravili, brate. I ovo kao ima smisla. Ma vidim da snajpa. I ovo kao ima smisla sad, jel da? Što volim igrec. Ima smisla mi smo dead, ma... Gledo vraćamo, hvala, hvala. Pa se rotiramo kad bude grena od druga zona. Imam ovaj folder vizija. Ne, ne! O, zabava ikonim. Što bilo? Zabava za popa ovaj folder igra. E da ima, za ovu foru, ovo foro je, nije lošno. Ne to, alo. A, mi moramo crnit uzeti, alo. Šta kažeš? Moramo crnit uzeti, alo, ima kak. Bijeć mi da vidim, bijeć. Ide, ja sam mutan, ja ne mogu da radim ono što hoću. Ja sam autističan. Tako, tako. Kad imam konf, opa. I ti bolje ih sad ovdje, ovo je naglara stvar. Bravo, uči ovo ko ne znam, sine, ja sam retro. A brate, vidi, ovi su bila visine barikade ovdje. Koji si rank sad? Dajmo 3, ne igram ranke uopšte. Bio mi samo da svi dođemo u ranke kako bi igrao kapove. Kad se završi svi kapovi to pa grindam. Sad igramo ove duo za praktisovanje. Za duo cash cup. Da igramo što valje cash cup, ako ustamo da kvalamo bomba. Pliva, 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 sve sve duže. A znaš da će ih povadiš, ima raskače onako to. 15, dobro, dobro, pazi, pazi ovaj ovdje. Pazi, pazi, sam pokupiš neki snajper. Nema ništa toga, ne ja. Ne znam, imam malo srđa buran, baš malo. Uff. Ajde, čekam u sljedeću zonu pa će vidimo da ćemo. Samo čekam ove likove da izađu, da ih spremam odmah, nervira me mnogo, brate, šta su... Sine, vi su bradili barikade ovdje, brate, šta su likovi radili? Šta su likovi radili ovdje, brate? Au, buras, 85 bav. Molim, a ne razumijem, ne znam šta znači to, majke, ja ne razumijem to. Pa koliko daš, daš damage-a toliko ima. E, spre, ovdje, ovdje! Evo, fajte ih, ja mislim. Kako ti znaš? Dora, fajtaj se, fajtaj se! Sam i jedno. Samo puce. 15, 30. 30 sam ga sjetio. Ima
Baci na lava. Koliko misliš da ću da osvojim? Ja se nadam da ću da osvojim uopšte. Ja se nadam da će da kvalam uopšte. Čega, dugo kiška? Da. Pa nešto. Koliko je kval? Top 7000, 7000. Top 50, tu je top 7000. Nije, 100% nije. Ti stato bubaš, bro, top 50, 150 kvala. Blim, šta si rekao? Top 50 kvala, bilo kješka. Dobro, možemo na kvalama. Skoro nas. Ako, kval, ako kvalamo, ja mislim da će mi da postanemo zvezde YouTube-a, Fortnite YouTube-a. Liko i se prvi put pojavio u... Aha, neka puca. Nerviraj, naša je zona si. Ti 700, suba ja 5. To. E, ovo je dobro, ovo sam to da radim. Ako kvalaš u top 5, imaš sigurno 200 evra. Ako kvalam ovo, dobre, ja ću kvalam top 50. Tamo igra Rezon, Sine, Buca, Kvizi, Sine. Igraći tamo svi najveći znojavci, Sine, koji postoju. Nula delay, braća, vrate, Nakanje. Full lag, ne može kita pita, pus, neće. Koliko lag je? Koliko će da bude zafrknut ta end zona, vrat. To valim. Još je sa bab, burac. Molim? Još je sa bab imam. Alo. Rotira. Kako ti dropa? Ti dropa nešto? Baća, bav, nice. Opa. Nice, imamo zona, alo. Yeah, GG. I to je od nas u zona. I, a bav smo. Nice, 67 bav. Ali ja ću mi se raditi s tom struč. A ti kad te buraz ubijate. A kad si u zoni duže? Liko ovdje, alo! Liko. Pusti. Fajte ju. Uzmaj. Pore nas boksa, fajte će nas, ja mislim. Fajte će nas, pul. Prav boksa je vam. Splita brick. Nisam splita, ja sam dropa, jebik. Nemoj će crknut, pa neće. Mi vjenamo ovo. Pazi, snajperom gleda. Pazi. Budem. Neće toliko vrlo. Imaš kilo. Ja, Matki ti šest minija. Gde je Boris? Matki je... Ne znam gde je Boris. Mene piti, brati. Matki ideš sad im udaljenje. Molim. Blow smo. Moramo uđeti damage. Dobro. Moramo hitemo nekoga. Nes... Put smo full. 101, okej, ne stao je. Počinje manja da dropuje. Dropuje, shit, nice. Ne idem ja se bolje, sam udaljenje branke. Nešto ajte. Ne, neću sad. Što? Aj, prati. Idem ja samo izbiti zonu i to. Bok te, samo uđu. Jebka, moram ovo trirat, ne, ja sam te bilo. Alo, voda, brat. Gdje je voda? Evo je tu. Ovaj, a udjele, full, ne možeš mi. Ima. Bac pizalo, bac, udar s loveri onaj.
Bilan gore, i sam tebe, sam tebe gore, sam tebe gore. Dođi buda, voda, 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 full. Ja sam boksa, dođi čekam te. Boksa, ne cigla, ne cigla. Uđuđi, cigla sam. Slučajno. Cigla, cigla. Stavim boksa, vama. Evo ti metale. Nijem brika, jel? Nijem 290 brika. Imam jedan pik i jedan mrški sar, ali pika mi je. Dobro, ajde. Da pijem je nič. Imam ovo, ali imam ovo. Nismo zvon. Jesu, vraći, vraći vamo, alo, vraći vamo. Viš, viš, vraći, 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 pulsa, da. Imamo zvon, neko zvon. Bomba. Samo. Nemam, jer ti treba. Ma, alo, meci! Vlasi! Chill. Otekao sam vamo, je. Zato što je lik teo da postavi, imali bi problem, kontaš, pa sam otišao sam otekao. Evo, ruše. Au, otekali su svi ti. Slučajno, teo sam mejard uzim. Doj. Alo. Dead. Ima. Ne mogu, ne mogu. Van sam. Slučajno sam double spaceo. Jebote. Slučajno sam double spaceo. Ali ovo stekano, buža. A mnogo stekano i mnogo dropa, brat. Mnogo mi dropa, ne znam zašto. Ti pucaš teammate, ma znam bre, znam da pucam teammate, ja sam retard. Ma de, ne moguće. Ja, daj da brišem, bravo, kako to da brišem? Idem, mada da brišem. Brave, jo. Da, ne, da Google da brišem, a brave da stavim. Ili je samo bura znano, add or remove program. Uninstalao sam. Al... Za pet minuta na ligi. GG. Obrisao sam. Ja sam nadal sam obrisao Google. Da. Čekaj, kako sada stavim sistem... Display, nije display. Application kao nešto. Da staviš na default, jel? Ne, da stavim da mi se preko bravo pale sve. Application mi treba. Apps, našao sam ga. Apps for website. Default apps, ne to. Advanced app settings, ne. Ne. Dugo vremena mi ne moram... Možeš pokazati sad X-er OBS-u. Pa, ne mogu sad, mislim mogu sad čekaj, ali moram nešto da namestim. Brate, ja ne znam da je ovo. Application, gdje je default apps? Bravo, evo ga, našao sam. To je to, sama mi se stavila default. Ne znaš? Pa ja sam rekao. Evo, vidi dok ne počne game. Ma zajebava se bre, žaga, hejtaš odmah. Ma nervira me vaki ali kao brnaš. Sam smanjio proces koliko toliko. Koliko imaš proces na sve? 128. Toliko puno buraš. A? Ja 76. Brate, live-am. Discord, Fortnite. Pa imam je Fortnite buraš. A live-am. Dobro, šta imaš aplikacija buraš? Pobriš sve igrice. Sve da pobrišem. Imam GTA 5, imam svašta. Pa buraš, ja sve pobrišem. Ne treba.
Sad ću ja da imam šta jedan sa nepetrenom. Imam 7-zip, ja koristim WinRAR, da obrišem 7-zip. Čega da obrišeš? 7-zip. Potjeno, šta bi 7-zip? Ja koristim WinRAR, ne znam, nijem brišnjava. Ja 7-zip koristim. Što? Pa zato što je tako u zatvar došlo. Zato što? Da li je došlo to u zatvar ili mi je samo tako, ne nešćam se, ja to koristim. Streamlabs mi je treba. Alo, aj, izreklamiram kanal. Finish. Maybe krenemo na interfere highlights. Val, terminal, paint, vir, mašina. Mažemo, Andrija, vodi, ja, mislim, ne mogu sam taj model, ljudi, imam previše modela, reći. Baš puno modela. Čim rekordaš na kapove to? Ne rekordam. Klipam, vrate, sa live-a uzim samo. Pa isti kurac. Ništa, sačuvam live samo. Save-am ga. A to je dobro, bro. Ja nema počela da rekordam. Rekao si sutra igramo duo, ali opravo ne, rekao sam možda, nisam bio siguran, ne znam. Ne. Kako ćemo da sortam live, alo? Molim? Kako da sortam live? A moraš da poneseš settings, nije to tako lako. Aj help, ali mislim neće sad krenut live, nego sam da se settings napravi. Imaš tamo, moraš prvo da staviš da streamuješ preko grafičke. A ne preko procesora. Onda... I ako bude lako malo bura, opet ono zanimljivo je da streamujem, majke moje. Molim? I ako bude lako malo zanimljivo mi je da streamujem. Pa to ja radim isto. Mislim. Tako, evo na YouTube sam, šta sad? YouTube studio, jo. Molim? Gdje sad, evo na YouTube studio. A si skinu OBS? Šta da skinem? OBS skini. Moram to skinit. Da, moraš. Kako se zove, OBS? Da, ajde samo klikni radi 1 na 1, hoću da buildam. Pa ću ti je pričam. Ajde. Ili skinu kod, jesam ja mislim. Imaš heroja? Evo, skinu. Imaš heroja? Imam. Ma igrat ćemo heroja sljedeći. Pa sad je sljedeći game. Za koliko? Za 10 sekundi u glavi. Au, dobro onda. Aj, tamo da ko napravi pa će sljedeći game, neće mi ga tovaj, sam da namistim ovo. Windows, ide na Windows ovo, jel? Da. Download, ej. Au, zajebam se. Ja nemam neke spec kompa, malo će mi lagovat, ali jebke. Misliš da meni kao ne laguje? Reci da super na kanal ovog, sad kad upali moj. Dobro. Mogu preko brega streamat, mogu? Molim? Preko brega da streamam, mogu. De, ne, ti streamaš preko OBS-a. A, ja, dobro si. Pusti ti brej. Ma ja ću da vam pokažem. Meni OBS uzima 6, ja RAM izaziva. Ovo je čekaj 24, da vidim. Pa da, to, van čekaš 24 sada samo da znaš. Evo, laka vidim ko sve streamaj, buraz mogu ja. Molim? Da vidim ko sve streamuje mogu ja. Ti nisi join, alo? Molim? Da nisi join? Nisam, neće mi. E, livaću ja, ne li delio, ti nam je što te. Livo sam. E, pa prekrasno, ne bitu. Evo, skiram OBS, alo. Skiraj, ajde. Run administrator. Yes. Kako fikiriš u nebaga, brat? Dugo vremena mi nema rana. A ja, neću ja na jana, hoću samo na free build-am. Skidam ovo, skidam se. Verify. Da li pokušam performance? A neću. Ono. Znaš li bi radi bolje igrice, brat? Na primjer... Prije, da streamujem, a ja imam diska preko fona, kako
pa... To već ne znam. Ma jebim se, ovako, nema nikoga. Koji si bio u performance cupu? Imali smo 188 poena, ne znam radite koje. A nemojte da mi se joinate, neću da startamo, ja nemam protiv vas. Zato što free buildam, brat. Ne vjerujem je to što ljudi mogu da se joinaju. Mogu sam, koliko vas brate, sad igramo ovo kako se zove. Igramo kapove, mislim skrimavi to. Pa tebe Leon u komentarstvo video. Da. Ok, mogu postati, postati da ako... A ja gubim dva puta u boxfight. Pa dobro. Pam pam. Mislim, meni ide luck 120 nego... Ne znam, nešto mi to tu nešto ima, ne znam zašto. Ma ja tripujem, imam tako neki dan kada, onako, ne. Ako bi lako na 60 FPS-a, onda bi mi kočilo. Da, onda bi mi kočilo, gledaj. Ako bi lako na 160 FPS-a. A sad to se reći četiri balen. A monitor mi je 144, ali adapter mi nije jak. Igra na 120 Hz. Kako je adapter, bro? Gdje je dva monitora? Ko? A? Šta reći, imam li? Imam dva monitora, ja. I mora da nađeš neki adapter koji je jak. Ne mogu ti vidjeti jedan, komplikovan je. Imam samo display portove u grafičkoj i onda meni trebaju HDMI i DIMP i VGA i svaka sranja. Ja koristim, ti misliš da koristim DVI? Jel u subotu live i ukoliko? U subotu, brate, igramo Duo Cash Cup. Nemo live-ati kad igram Duo Cash Cup. Što? Ma, bolje da full focus ako se rekorda game. Ja sam bio live i duo set i solo i rekordat ću i duo cash cap. Evo onaj, skinuo sam, sad uđem obje studije, jel? Da. Šta onda? Idi u settings. Što je ovako, kog, Ma ne jasno. Samo snimaj. Alo, nešto mi da smo optimal kod streaming, recording, sekundari, sam... A bagat će mi kad budem streamao ovo kontate. Ido, što nastavimo od ovih opcija, alo. Od kojih? Nešto piše, usage information, pa dole optimal kod streaming, recording i sekundari. To ima sve, moraš bitrate da staviš, koliko ti brzi jedan interneta? Ma nešto. Moraš staviš brzinu interneta, ide speed test, provjeri. Možda 3 ili 4 MB po sekundu, ne znam, malo mi slabije ne. Ne znam, ako ti je 3 MB po sekundu stavi 2500 bitrate, bit će te lošija slika, ali jebi ga. Koliko FPS-a staviš, 60, jel? Da. Koliki ti je bitrate, 6000? Moću gdje znam. Mene pitan. Nekad se... Pa evo ba, servis... Šta stavim YouTube, svi šta stavim ovdje? Facebook Live. YouTube. Ako streamaš preko YouTube-a, nemam pojma. Connect account. A koliko si stavio? Pa 6000 sam stavio, vrat. Emi, ti mi invajtaš, a? Pa ja? Da. Ne. Neko se zove isto kod ti. Kako si zoveš? Ja, Ivan. A mene.
Nešto piše, fail to connect to any server, please check your internet connection. Piš. A? Nešto piše, fail to connect, please check your internet connection. No content, share mi. Pa ne možeš stavio maxi, stavi pola, nije max Andrio. Nije opšte max. Ne vrni, imam ja jak internet, brat. Imam 20 MB po sekundi, brat. Ja bih ih trebalo da stavim i... Ako ti misliš na pola, onda bih trebalo da stavim 10.000 bitrate. Nije tako, brat. Sada ću mi kačeraš. Evo, sad ću spok, lako ću snimit. Vidiš? Staj. Gla. Šta je ovo? Brat. Klikni back. Idi, aha. Pa dobro, konektaš server. Klikni cancel. Idi settings. Idi settings ovdje, nego settings. Tu. Idi gore. Ma dobro, koliko stani. Idi output. Idi... klikni tamo output mod, gore, prvo. Simple tamo ti piše. Stavi advanced. Ili dole. Viš tamo ti piše x24. x264, da. Da. Klikni. Nvidia HD... To? Ja. Ok, bitrate 2500, možeš staviš 3000 ako pa, stavi 3000. Pa će imam kako će traj. Stavi onako kako hoćeš sad ti, to je tebe. Idi gore. Idi sada video tamo. Levo, imaš tu video. Tu staviš 1900, zavisi. Za 1920 puta 1080 da možeš da streamaš u 1080p. Ovo u 1060p. Ne, stavi 1920 puta 1080 i to stavi 1920 puta 1080. Ali nijem ta rezolucija na kompu. Nema veze, nema veze, nebitno. Stavi 1920 puta 1080. Ovdje stavim 60p. Da. 60. I ja plavim. Da. Ne, i gore, trebaš i si gore i dole stavio 1920 puta 1080. Jesu. Ok, klikneš apply. Trebam šta ovdje pri streaming. YouTube. Tu možeš samo da staviš tvoj key, tamo streama imaš i to ti je to. Kako, šta key, nekon tam? Uđi u YouTube studio. Connect, evo video. Staj. Continue. Uđi ti u YouTube studio, uđi. I klikni live tamo, da startaš live. Znaš kako se starta u YouTube studio live, kao? Od sad nisi apply ovdje. A? Sad ću ovdje, sad ovdje stavim. Connect, si connectovo account? Jesam. Ok, onda izađi s toga. Klikni, izađi tog, ok. Apply, klikni. Apply, ok. I ugaći tu, misli kako hoćeš, to ti je chat, ali kako hoćeš. Idi manage broadcast, idi. Če to? To. Tu i tu sad staviš, prvo stavi da nije namijenjeno za decu. Aha, 24 sata treba ti prođi, ide na YouTube studio. Hvala Max. YouTube studio, da li je? A? Evo. Dobra, jesi stavio? Pa na YouTube studiju, šta sad? Okej, idi sad napravite gore. Ovo? To. Idi streamuj uživo. Go live. Idi sad to. Čekaš 24 sata. Znači... Moram da verifajam broj telefona, sad ću. Okej. Ne, ja mislim, ček sad ću da... Ja ću da... Kako hoćeš kolci? Ja ću da sad iskoro sekundu. Da vidim da će mi radi bolje igrati.
vidi orat. Uf. Ua, neće da mi iselita. Jebem sve. Ali imaju obzir to. Ali imaju obzir to. Pa bolje radi. Ma, ugasio sam Discord. O, kako se zove, ali džabe kad meni kako se zove nekako dropa FPS. To moram da fiksam nekako. Moram skupim pare za novi procesor. Ajde kal, evo lazimo kal. Alo, sutra u 9.30, 23. Da, sutra u 9.23 možda streamaš. Bolji si od Marko Kopsa, ma da. Koliko dropuje FPS, alo. I juče mi je dropa FPS. Mislim, ja ušao u Discord. Eh. Alo, gdje što vam pišem? Mogu ja sam izaći iz ovog? Izađi ako si kliknuo ono crveno. Koje crveno? Pa evo, gdje što vam pišem? Mogu samo ovo layer morčit? Da. Lijevo je stalno. Da, stalno lijevo. Uzi. Didn't close all, a? A? Didn't close all, vidiš ovo spiše. To čekaj. Izađi samo, izađi iz browsera, brati, izađi stvarno. Hoće opet ući u obje dvije nešto, jel? Molim? Pa ja mogu vidjeti, ja mogu se sad streamit, brate. Ajde, probaj. Traje će ti stream key. Ako nećeš da dobiješ od YouTube-a dok ti se ne prođe verifikacija. Ko sad bi nešto treba ovdje nešto, public gaming, šta je ovo? Sad čekaj ti da ti stigne kod streaming, ne možeš da streamuješ tako. Ma, vidi ovo, nešto moram još da... Pa to kad ti stigne kod, pitat će ti se na YouTube studio. Staviš da nije namijenjeno za decu. A igramo ranked. Pa ječe. A štekat će nam bolje briga. Ulazi sačka. Ajde reći. A ti ne... Ne znam, ja smislio se ti od tibre. Invajte me. Ulazim u frt. Sad ću nešto gozno novi pratistori grafičku i stavit ću ono 600 evra i to je to. Sačka, ali ti sad mojte gledaj u 1080p. Da. Koliko je 7 plus 8, 24. Koji vikend, kojeg mikrofon imaš? Ko? Ajde. Si ušao? Evo si. Kako da li se ja nam ljudi ne mogu da me invajtaju, vrati, mnogo me nervira. Pa koliko imaš iz matematike? Pa koliko ti imaš iz matematike? Imam 5 kvadrata, ali obrnuto. Ajde. Ajme, tu se ne može... Molim? Bolje da se može normalno streamat, burad, ali jebike. Molim? Eko, bolje je bilo da samo može streamat, ali ne može. Pa jebiga. Ja 5-0, ješ treberu. Alo, ajde, izreklamiram kanal. Sa dva čoveka. Čuješ retarde. A? Izreklamiram kanal, bol.
Pošalj mi link. Pošalj mi link. Pušamo na moj profil, kako nemoš ići na... A pošalj mi samo, pošalj u live-u jedan link i to ti je to. Ako se suvo sve sam. Kako ću ja preko fona počet link, brate? Pa brate, kopiraš link od tvog YouTube kanala i samo ga pastaš, brate, znaš ako se copy-pasta. Na, mogu na komp copy-pastat, ali ne mogu na fon. Može i na fon, ovo, ne jebim. Je lako, aj više kad uđeš u moj kanal, vidi možeš subat. Kako se zoveš? Evo šalje link. Ajde. Jo, subajte se na ovaj link ko hoće. Na ovaj kanal ako evo suba sam ti se. A, brate, moram kako se zove da popravim FPS. Ajmo, subat će se. Aj, radi. Aj. Sad čekaj, mogu ja izaći iz Google-a, pošto ovaj trebaš tekat 25 sati. Pa izađi ti iz Google-a. A? Izađi iz Google-a sladan. Dobro. Dobro, igra. Osam, osam. To ljudi, tako vas volim. Majdo 10 toga da dogovoramo ljudi, još vas abajte. Ajmo. Našao kojem baguje Fortnite, bro, zvan se skinu OBS. Molim? Baguje Fortnite, zvan se skinu ovaj OBS. Ne, nemam pojma. Ja sutra startat live, ti uđe live igra, ako budu sve, kada budu da ne dođu na endroid. Dobro. Ako budeš čekao, samo stavih 720p, ha? Molim? Ako budeš čekao na 1080p, stavih 720. Ne, smanji bitrate. 705, da, SkySunst. Još malo pa tih 1k, alo, još 300 pa 1k, jebote. Jeva, čekam. Moram skupim pare za grafišu, da mi grime još više live-ovi. Pozdrav Sado, daj pošalji mi nekako Photoshop. Evo, sad ću da smaram kuma da mi pošalje, evo, samo za tebe. Sado, pozdrav Sado, brati. Sado, ima istu profilnu ko onaj hacker na TikToku, znaš? Onaj, kako se zove veš? A, zaboravio sam, onaj što kao hakuje. Ovo je jedino što bi se... Alu, naš, koliko mi lagu je Fortnite, jebo, teživo. Ma nemam pojma. Meni, ja live-ujem, dobro mi radi igrica, čutim i ne mogu više se nerviram. Gde ćemo? Ajmo. Ajde ćemo, iskreno vam briga sad rani. Još samo 300 suba, daj ja čekam Janka, pa moj sac, brate. Uff. Tebi treba sve, Sky Sine, šta sam ti, ja ti sve to nabavim. Ili cima i nekog tamo čovjeka, nekog maliga, ljubimo patof, ne znamo, tražiš. Da ja znam, brate, Sky. Hoću da pravim tunelove, nije lako to. Dedejn da će radi, a ovo je mutno. Ali je mutno, neves, samo da statim kroz meni. Nema puška, evo dec. I ti, ja. Gde sam full, evo. Isto. Ali, bez tajpa, ali me jedi. A idu pičku, mače. Ja sam najloši igrač. Ja sam najloši, ja ne znam šta je meni, brat.
Ja ne mogu, aim na mestu, ja ne znam šta mi je sine. Ja li to vas mislim? Pampaj ga, bujar! Ne mogu, ne mogu, nerviram se! Ne mogu da ga pampam, sine! Aim je, očajan mi je aim, brat! Očajan mi je aim, brat! Sad doći, sad doći. Sad su lovi još ovo. A, ready up, ready up sam, ready up. Iznervirao sam se, moram da stavim ovo. Jebote, mnogo mi je aim, očajan, brat. Nisam zagran uopšte, uopšte nisam zagran, brat. Aim mi je u banani. Ja kad opao mi super spray ima da mi bude lagu je full. Meni je cijel da skupim za novi procesor. Valja skupić. Hm? Preko valja skupić. Procesor mi je bolji. Prvi procesor pa posta grafičko. Doći. Naradi to. Stefan Dodo. Halo, it's been deuck. Ako sam te skonto, brate, moj ubive. Meni je cilj da skupim za kom ceo. A meni je sad cilj samo da upgradeam seta. Znači sad polako procesor. Pa posle procesora grafička ono, imam full PC, brate. RAM imam. Matičnu imam, this German, didn't speak Germany, Stefane, Stefan, I speak Serbia, bro. Didn't speak English, not Germany, daj Stefane, naški. Znači ima nao, desi Aleksa, ništa, evo, igrao se, ljudi, uđite na moj Discord server, ko nije. Pa desite, bro, ljudi, evo nas pon... Znao sam da priča srpski. Znao sam da priča srpski smrdljivkom, ali lazi mi, prave se da pričaju nešto, zapravo pričaju srpski. Juče mi ušlo 50 njih, govore mi neki tamo rumunske nešto, slova brat. Ja još ko retard pričam tamo o rumunske nešto. Live sam. Eve Rione. Da bude da sam live. Izaberi sve, nalepi. Mam, ja sam šef Irica. Aj, ko može neko mi donira, vratit ću za novi procesor. Spran se. Kad će novi video? Bukvalno je video izašao juče. Juče, ne, ali stvarno živim u Nemačkoj. Pa da, vrat. Ja sam bio u Frankfurtu u Nemačkoj. Ja sam u Frankfurtu bio, vrat. Bio je, izašao je novi video, vrate, juče. Ljudi, šaljite mi svi vaše setupove na Discord server, ako hoćete budete u videu. Na veze, daj još jedan. Sine, čovaki, šta sam ja, vrate, da editam svaki dan. Bravo, gledao sam ga, je to. E, dobar barem klip. Alo, čuješ? Molim, čujem te fenomenalno. Kako da se čujem na stream ako nemam na mikrofon? Ma, ti se čuješ sve vreme. Ej, abu, da li je, tako? Kako da čujem, ja nisam Luka bude streamu. Mene pitaš. Koristi mikrofon od telefona. Kako što? Lepo imaš aplikaciju. To ti isto ne montiraj. Alo, video sam, gledao sam na live-u, ako si skonto, skonto si. Sada sam skonto, rat. Lendam na najgora moguća mesta! Kako ja džukujem ove game-ove, brat. Ovo je neverovatno, alo. Još mi buguje. Kome je dodao likovi, braćo za prijatelje? Kučevi su mi rekli... Ako nema muda da rašam likove, onda ja nisam za ovu igricu. 73 vajte. Znaš kako si dobilo? Koliko? Ja pitam. Oh my god, nice. Vajca, malo vajca. Ali, no. 45 sam ga, 25 HP-a mu je ostalo, brat. 25 HP-a mu je ostalo, alo, 25 HP-a. Ne mogu ja da igram ovu igricu, brat. Ne mogu da je igram. Ne mogu. Ne mogu, ne mogu, ne vjeram se na oko.
jebenih 25 HP-a mu i ostalo. Mrzim ovu igricu, vrat. Mrzim, ajde tu lave, iznervirao sam se. Jebot. Aj sletam mu negdje onako, slati negdje onako negdje tamo, malo dalje da se zagravim full, lijepo. Kako zove ta aplikacija, što sam ja na iPhone-u, braz? Ne znam kako se zove, vrat. Ljubači si like i sada, zinom na 710 saba, još 5 saba. Ti se, a ne, Nestorov, ja pola sata pokušavam da rešim FPS probleme, sine. Previše dropa, znači previše dropa, vrat. Nije da se vadim ili tako nešto, ali dropa previše, vrat. A tu i tu, alo. Ajde, redi. Tu i tu igramo, bro. Dobro, ajde. Reći. Ne mogu ja vaći kinok pene. E, a što ne koristiš mikrofon preko fona i ona pričaš preko Fortnite-a? Neko taj opisac. Al do, ja se dropo vrte na ovog, ja 140 FPS-a i meni dropo u gejmu. Ja se dropo, ima svima dropa, vrati, ne optimizovane jer... Molim? Šta rekao? Ma ništa, ja nisam rekao. Ja sam rekao da se ne pričaš nešto preko Fortnite-a, šta rekao? A, da pričaš preko Fortnite-a na telefonu, preko telefona kao da konektiraš mikrofon. Bošto ti isti djevo, onako pričaš preko... A fino ponovi, da uzmem telefon i zašto da ga koristim? I da stavi, i pričaš brate, pričaš preko telefona u Fortniteu, konektaš telefon. Kako ti konektaš telefon, se postaviš bogat. Jedino rješenje čekam na ovu sezonu koji će biti još manje, ako mi je znam, da. Svaka nova sezona loši FPS kod nas. Pa to, ko bi se otvorio za 5 tera pack? Eto. Alo, ima samo 8 suba, buraz. Pa dobro. Ja sam krenuo sa nula, rate, pa šta ćemo sad? Ne dolaze sabavi preko noći. A, za meni si skinao. Pa nije da mi uđe ovdje. Znači, a sad čekaj, kako se... Joj, moram skine kao aplikaciju da nam bude mikrofon, preko telefona kao da je tu. Da, brate, koliko dropa imam 50 FPS-a. 30 FPS-a. Jabo. To, peče. Dead. Kako ja njih... Ne mogu da i sedi tam, brat! Nema ti rješenja ni jedno optimizacijama, da. Ma ne mogu optimizaciju pomoći, pusti te priče. Samo dobro, 40 sam kidao. Dobro, kompi, to je to. Samo kompi, to je to. Dugo vremena mi nema rano. To bi 90. Bro. Ja ću pokušati na snajpa. Boksan. Dobro. Boksan. Haha, ubezi se. Jel ti fr napravi jak... Jer ti fr napravi jak kanal, da. Uda sam zi... Da, to je bolje, igra na Olimpe, da priješ. Krekan! Priješ, igra na Olimpe, da priješ. Si siguran, a? Da. Ava, sva se penj. Dari, dari. Stavljam Limpel, je? Da. I nemoj da pokazuješ FPS-a, koliko je malo FPS-a. Molim? Nemoj da ti prikazuješ koliko imaš FPS-a, malo FPS-a, sam ja kontrol. Kako to ga, full.
Zadnje mogu sad. Zero ping. Es, es. Brš po burek, brate moj. Brš po burek, alo. Samo što ja nikada hitam ne mogu. Evo se ću da gasi. 150, 280. Na lagancu. Da, je stabilan. Sad ću da skinem Directive 12 za jedan kakav je FPS. Ne znam, meni je stabilan Directive 12. Jesu sad imam limter, alo, igraš na limter. Jesu, jesu. Ja igram na limter, ima dvije godine. Molim? Ja igram na limter, ima dvije godine. Jo, ja čekam što restreamujem, alo. Jer petak, alo, sola kješka sutra. Ja ne igram. Ne igraš? Imam rađenu. Šta nije tu rađenu, na kojem sam? Ha? Igraš što sola kješka? Pa, ja ne igram. Što? Imam rođendan. Naš oko mi je na iPosto grafika i procesor. Koliko? 98, 100. Ja bih. Ali bolje ti što više koristi bude. Zajte, molim te. A ko nam od ovog gdje je bilo? Ja nam ovdje ovdje. Jevat, kako glupi. Ako imaš jak net, skinjen video da igraš preko neta. Ma si ti lud bre! Kaka bre, GeForce Now bre. Pa ne bi igrao preko toga, makar nemoj da ga. No scope-o sam ga. Rekar. Ja sam igrao šta ćeš. Pa to, ja sam pre ne igrao. Ja bi ga ti sad streamoj moram ako da te vidiš da dropa ako već imaš malo lakše pisima, znam. To je to, preš. Ali ima i neki dani kad mi uopšte ne dropa FPS, ne znam zašto. A nula kill sa lik ima, bježi mi buraz. Ja sam u kraku, haj. Wo! Čekam. Da. Ti dani su odlični serveri u Fort, znam. Ali ti dani se dešavaju redko. Čekam. Radim ja bolac. Da. Juuu, sutra ga stream upali malo. Kad će rođi dani? A? Kada će rođi dan? Krakan. Jel, kada će rođi dan? Kada mi je rođi dan? Rođi dan mi je u 6 sati. Dokad? Ne znam, brate, do 8. Dođem kući, odigram jedan game i malo što iz jednog gamea kvalam. Ako to uradim, ja sam najveća legenda Fortnite-a. Alo, alo, odigra game, odigra snobu. Sve mi jedno. Jel? A? Svi da si kastem. Ajde. Ajde. Dugo vremena mi nema ranu. Liva. Evo kod, evo kod, Livaj. Dobro, Liva. Tu. Liva sam. A šta? Ne znam. Holo, ti si lider, daj mu lidera. Evo. Ne mogu da mu dam lidera. Kako, buraz, pa si lider si.
A, dao sam. Stavi i stav duo. To je to, ja mislim. Aj. Jes, aj red. Ajo, moraš napraviti to da mogu nekako pričat. Da bi neko pristupio. Molim. Jevo te dan. Ti juče imao 650 suba, nisam, juče sam imao 680 suba. Ja se, kad sam igrao solo Cash Cup Sine, 20 subova sam se boostao rat. I na ovom videu, dosta. Sad 705, još malo pa 1k, jeva ček. Znači, ja planiram na 1k da radim tim u jednom live-u Savage, onaj Hunt kao, u giftu 800 V-Bucksa. Kao, svi popalite kamere i ja vam imate 5 sekundi fazon da donesete neku stvar. 30 sekundi, kontaš? Pijedam se da bi to neko igrao. Znači, sad dok jebi ga neću jebi. To je banger, a? Pa dobro. A možeš kupiti, ma to je lagano. Čim napišem na live-u da se igra nešto u nagradi, svi ulaze. Havaj, aj kače počele, posle, aj vjeću. Ko bi upalio kameru i igrao? Pa ima ludaka. Naprimjer, ja bi to prvi uradio. Brate, neko 50 eura si ne igraš, pa ali ja dupo palim kameru, skačem tamo, tražim šracigere po kući, brate. Dona bi sunce brana, sunce brana. Eto se priča, brate, eto se priča, ti si lud. Što? Dona bi sunce brana, ja sam mutao. Sunce brana, odostajem. A ja ne želim ni jednu drugu. Suncobran, eto. Suncobran, to strani. Tuturutu, će počne game više, vrat. Znači ovdje slaštit. A? Koliko je ljudi u live-u? Koliko je ljudi u live-u? A tri, ništa, mislim da nas je barem više da redam druga. Alo, izreklamiram još malo, dođem da 10 suba, tačno. Ma ne, nema niko sad ovdje. Ovdje startam. A? Šta si napisao, Joksi 4? Alo, novi kod ipak, nešto sjebalo. Red jaj. Okej. A kako su oni uspjeli da naprave tog unit bota, sine? Bura, to svako napravi. A, meni će full da lagoš utra, ali nije veze. Bura se. Ima nam i drop, pa FPS, znači, bože. Koliko sam tada dozan 100 evra si jedna cash cup-u? Uvećiš kukac. Za malo dozan, brati, jebi ga. Alo, izreklamiram je na desu, da. Brate, sam dva čoveka, brate. Nema od njega ništa. Ne znam koliko mi ljudi gledaju. Ima je še, ima čak. Ti postavio link i to ti je to. Ali ja ti preporučujem da te niko ne rejda. Ništa ti to ne znači. Mene da je neko rejdo.
Evo, da sam imao 10 saba i da je došao Invictus Leon i da me rejdu do 1k saba, ja bi sad live-o imao bi jednog čoveka na live-u, mog druga, i to je to, brat. I ne isplati se. Ajde da imaš, na primjer, onda ti fali, na primjer, 100 saba, 50 saba, ali ono, 500 saba, sine, to je malo previše. Jedino ako nemaš 5k, 4k saba, ono. Hoće igrati Zero Build. Ma, ne mogu, ne igram Zero Build. Jel dolazi na vikod? Još je ovo. Unit 370. Reći. Aj, radio se. 23 sata i 29 minuta. U sljedeće nedelje hitam, a na šta je sine sljedeće nedelje, brate, u 300 saba u nedelji, brate, znaš šta je to, jebat? 300 saba u jednoj nedelji, brate, ti na šta je to? A na 1K, na 1K, brate, izlazi opasno video. Jesi tu? Alo? To je tu, ne radi kod nešta, what the fuck je ovo? E, daj stavi duo ranked. Radi, ajde sam. Ej. Stavi ovo, nije to tam. Ajde malo, tu je, tu je. Ne mogu, nemam kreativ, nemam kreativ, stavi ovo. Ti si samo ti tu. Hvala na srcema, srcici. Za 20 sati ja ovo ne mogu da igram, brat. Ha, brat, dalje rano, ne mogu da igram, brat, wake up. Kad je sljedeći? Za 7 dana. Bomba, onda će jedno sljedeći. Sljedeći će, ja. Gdje si, Jogi? Gdje si, brate? Daniela, čula. Uči osnove, učio sam, brate, osnove do sad. Tu, baci se like na stream. Ja sad vežem, pa dobro. Odlično mi je, GG. Samo pazi da te ne uhvati. Samo pazi, ako, nemoj da te uhvati da pišeš onako... Da pišeš onako nešto što ona nije pisala, uhvatit će te odmah samo da znaš. Što sam ja radio Juga na Japosnega. Šta? Mešako, jel? A sam glam, brat. Da ćemo. Ja se čita. Ajde. Aj. Mhm.
Visual BNO, ah, nešto. Ožirati stano... Neću... Koliko, brate, kad budem upalio live da piše igram sa vama, onda ću igram s tom, brate. A imam sniper, mrtvi buraz. Ha? Imam sniper. Ja, brate, mrzim kad pričam preko Discorda, brate. Ha? Kaže, mrzim kad pričam preko Discorda, brate, mnogo mrzim. Ja nemam pušku. E, sad čekaj. Ja moram da gasim Discord za sekund. A mnogo mi dropa, brate, nikad u životu mi nije dropalo ovako, brišem atlas i ne do atlasa je 100%. A šta imaš atlas? Da, imam atlas. Skidao sam ga danas, do njega je 100%, previše mi koče. Ja nemam, gun je Benny u cijeloj kući, nema gana. To je sranje, a vidim da je sranje. E, ja vraćam restore points, onda znaš. Previše mi koči zbog atlasa, ali nikad u životu mi nije kočilo ovako. Nikad mi ni ne koči, ne znam zašto. Ma nije to dotlas, jest to? Jest, evo vratit ću restore pointa se vraću, nije problem da skinem ponovo. Dotla sam milion posla, nemoguće da mi ovako dropa skine. Našao sam pušku, konačno. A šta mi ćeš to odpojit, čekaj. A? Šta je taj što odpojit, kontam? Zbog atlasa mi je... Zbog atlasa mi je ustalo sve, molim? A šta je što odpojit, što radi? Pa vrati mi kom na stanje koji je bio pre. Bez USB-a, jel? Odigrao sam 70 gameova, nisam 2-3 gameova. Odigrao sam 70 gameova, brat. Vrati mi na... Moraš imat USB. Jel, jel? A? Kao ti vrati mi fabrička, samo gdje vrati, jel? Da. Moraš imat USB ili nešto. Al, skidao sam pogrešan Windows, ti, onako se ne skida Atlas, brat. Skida se nakon Atlas, brat. Ne, moj drugi je skinao preko USB-a. I Windows 10. A zato se tek skida novi Windows, bolan. Zato je skidao preko USB-a. Moraš da resetaš Windows kroz, pa dobra skidaš Atlas. Pa dobro. A jebem tigricu! Tako sam bio javno radio štekalo je previše, Boris. Bak bi štekalo bilo. Molim? Ja sam bio tako skidao, bak bi bilo štekalo. Ne znam, instalirat ću sistem nad Windows 10, pa to je to. A jebote Windows 11, ko to koristi? Ja koristim maslo, Boris, dobro je, za sad i bolje je briga. Kad mi baci neki error, i onda će da... Neću na 11, na 10, brate, imam Windows 11, brate, previše drop. Ne mogu igrati sad igra na miro, brate. Bim koje restore pointove imam ovdje. System restore. E, nemaš ih više, Ogi. Imam sve, brat. Nemam pojma, vrat. Ne, vidjet ću šta ću zrojim. Daj da restartam igricu. Restartam igricu, din da je do toga. Da, sve više što resta. Ne, evo, sad restartam igricu.
Dugo vremena mi nema ravnog. Ja palim ponovo. A ja sam vidio 11-ici, možda zbog toga toliko seca. Jeste, jeste sigurno, ja sam mogu padati do toga. Molim? A s kim sam vidio 10? Meni je 11-ica. Ti gde? Pa da znam da da li, da skidam 10 i onda Atlas, a? Ništa ja, ništa ja. Ajde, može, sutra ću, imam ja flash 4 GB, sutra to odradimo. Pa to može sad raditi 10 sekundi, 30 sekundi buras. Uratno sve kod nas. Sutra ja neću moći, imam trening, onda cash cup, pa palim live. Ajde za pola sata ću gasiti live, pa da to namestimo. Ne treba ti USB, u Atlasu, brate, ne treba. Znaš šta ću raditi sutra ovako? Bez USB-a možeš sve. Ajde, uđi čoda, uđi na Discord, molim te čoda, uđi na Discord. Uđi u voice tamo kod mene na Discord serveru, moći ti. Meni freeze ovo. A ovako uradiš, vidi. Ti nije svidio s 10 prvog, kontaš. Da. I onda uđeš tom atlije, faklas, buras, to je to. Nema tu devante. Skinješ tom atlas, ti restaš novi Windows, to je to. Začekaj, meni frizuje mi Fortnite. Frizuje mi se, nešto kako mi bagoje, vrat. Ajde tu i sad odradim, a? Dodradim sada. Aj, skinješ ja. Ljudi, ja gasim live, ne mogu, imam tehničke poteškoće velikih. Sutra palim live, sutra ću.